Kao i prethodnog leta, Zlatiborska Gold gondola pripremila je brojne sadržaje na nekoliko lokacija. Naš Svetomir Milutinović je odlučio sada da isproba neke od adrenalinskih sadržaja koji se nude uz vožnju gondolom. Pa Sveto, šta si nam to pripremio danas? Ja sam odlučio da letim paraglidingom. Tu su cela ekipa kod mene, spremni smo, povezani, uvezani, sve što je potrebno, ali pre toga ćemo upravo ono što si Miro rekla da proverimo kakva je situacija što se tiče sadržaja na Gold gondoli. Bojana Božanić sa mnom je ovde. Bojana, dobar dan. Ne mogu mnogo da se okrećem jer sam prikačen ovde. Tu sam ja. Ali znam da ste vi leteli, ali me zanima šta je to što gondola priprema za naredno ovo, zapravo za ovo leto. Pa osim onoga što će sad vaši gledalci videti, moram da kažem da će rashlađenje sigurno ovog leta biti na Gold gondoli ovde na Zlatiboru. Svaki dan novi sadržaj, naravno u skladu sa prirodom, uživanje u hladovini, borova pored jezera, zdravi stilovi života i puno sadržaja za decu, naučni eksperimenti, engleski jezik, slikanje koji će biti četvrtkom i petkom. Dakle, svakog dana. Cele nedelje tokom jula i avgusta sadržaj su na gondoli od 12 do 14 časova. Htjela bih da najavim još i prvi bioskop ove godine 20. jula. Pored toga imaćemo još 4 projekcije, zatim predavanje Ranka Rajovića, našeg poznatog lekara, i 27. jula fantastičnu modnu reviju, divan modni kozmetički spektakl na Ribničkom jezeru, dakle neposredno pored međustanice Gold gondole. Zaista je vreme da dođete na Zlatibor i da uživate ovde, najviše na Gold gondoli. E, to će uraditi pretpostavljam naši gledalci, a mi ćemo sada sa Petrom da porazgovaramo malo o paragliding klubu. Petre, pre nego što ja poletim, da nam kažeš nešto o klubu i ko sve može da leti. Pa otprilike od 18 godina može bez roditeljskog odobrenja. Znači, nas klub je takmičarskog tipa, imamo i tandeme isto u okviru kluba. Inače smo državni prvaci Srbije u paraglidingu i evo sad ćemo se pripremiti pošto je vreme malo problematično, vetar nam pravi malo problem. Ovaj vetar sad kad bi malo se stišao... Osiguramo let. Da budemo sigurica, da bez problema letimo. Inače, ja sam u startu pitao mogu li ja sa mojom kilažom, dakle 195 cm i XYZ kilograma da letim Čirko koji mi je tu, koji će me voziti sad tu dole po Zlatiboru, je rekao da može, da je to dobro za neke situacije, za tandem letove, ali samo vetar malko da nam se smiri. Daću sada mikrofon Slovu mom, našem nekadašnjem kolegi, i mi polećemo, uživajte. Ništa kolega, još samo jedno pitanje, ima li neko pitanje? Mi polećemo. Sve ok, ja sam sve shvatio, samo da pručem ruke. A ja sam bukvalno čekala da ovaj posljednji deo uključenja. Evo dok nam se sve to priprema. Možete još malo tamo da vas ne udari. Ode, uspeli su. Pa bravo, Svet. Da li je Petar živ? Jer živ je, što bi se rekla. Ja sam čekala samo ovaj posljednji deo uključenja da vidim. Sve to bilo na delu i kako mi je krivo, hvala vam puno što ne mogu sad da čujem utiske, ali samo se sećam prethodno. Jedna naša koleginica kada je probala paragliding imala je problema sa stomakom. Nadam se da se to neće sve dogoditi, ali čućemo utiske kasnije. Svaka mu čast.